Preko programa razmene srednjoškolaca organizacije Interkultura u Vrbasku gimnaziju došlo je 19 đaka i jedan profesor iz italijanskog grada Kaljarije. Oni će u Vrbasu ostati naredne dve nedelje. Đaci gimnazije priredili su im toplu dobrodošlicu, kao i predstavnici opštine Vrbas koji su za njih organizovali poseban program obilaska grada, ali i Vojvodine. Lokalna samouprava je podržala u potpunosti ovo druženje. Radi se o razmeni učenika srednjih škola između Srbije i Italije. Nama je svakako veliko zadovoljstvo što možemo da ugostimo učenike srednjih škola ovde kod nas, jer je to prilika da oni vide kako funkcioniše jedan obrazovni sistem u Srbiji, da vide kulturu, da nauče nešto jezika, ali ćemo gledati da im izađemo u susret pa da obiđu Novi Sad, Beograd i Suboticu kako bi se upoznali sa nekim drugim vrednostima i na taj način da im dočaramo eto jednu priču o Srbiji, a nadam se da će u narednom periodu da će jednostavno i se sve to svideti, pošto će im širom otvoriti vrata i naša srca, i da će u narednom periodu i posle ove razmene imati želju da obiđu ne samo Vrbas, već i ostale gradove i čitavu Srbiju. Zanimljivo je da gosti iz Kaljarija i domaćini iz gimnazije odnedavno učestvuju u projektu razmene učenika i profesora, tako da se pored razmene kultura nadaju i osnaženju saradnje i prijateljstva. Ja sam izuzetno srećna što se napokon realizovala ova razmena. Mi smo u programu interkulture cele školske godine, tek nam je početak. Ono što je naša sreća što su Italijani prvi put u ovom projektu, tako da ni jedna ni druga škola nema iskustva i učimo se zajedno. Ukupno je došlo 19 učenika i jedan profesor iz Kaljarija sa Sardinije. I bit će nam dragi gosti od 8. marta do 22. marta, a također od 8. do 22. ali u maju mesecu mi idemo na Sardiniju, vodimo 18 učenika, idu dve profesorke, pored mene to je profesorka Branka Prekić, i nadamo se da kao što će oni upoznati našu kulturu u toku ove dve nedelje, da ćemo imati priliku i mi da upoznamo njihovu, a da ćemo biti izuzetni domaćini i da će zavoleti i naš grad i Srbiju tokom ovog boravka. Prvi utisci gostiju sa Sardinije nakon dolaska u Vrbas je da su došli u grad visokih ljudi, grad divova, ali i ljudi velikog srca. Moj prvi utisak ovde je da se osjećam kao patuljak, zato što su ljudi ovde uglavnom svi visoki, viši od nas, mi smo dosta niži u Italiji, ne u Italiji, u Sardiniji. This school is really elegant school. I like the colors. I like I know it's an old school. Prvi utisak o školi, škola je jako elegantna, sviđaju mi se boje, znam da je škola stara. Sviđa mi se kako su okrečeni zidovi i dopadaju mi se ljudi. Also the people. Nakon zvaničnih obraćanja organizatora, domaćina i učesnika programa razmene interkulture, prijateljski prijem upotpunili su đaci muzičke škole, kao i učenici gimnazije koji su uzetno pesme otpevali i himne Srbije i Italije. Podsjetit ćemo, u maju mesecu uloge domaćina i gostiju će se zameniti, te će učenici i profesori Vrbaske gimnazije otići u Kaljari.